Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke iz kombinatorike. Zadatak koji danas rešavamo glasi: studenti na drugoj godini fakulteta imaju 7 različitih predmeta. Na koliko načina može da se sastavi raspored časova za ponedeljak, ako je ponedeljkom predviđeno da slušaju predavanja iz 4 predmeta? Dakle, ovde imamo situaciju da će se imati 7 predmeta, dakle N, taj skup svih tih predmeta će imati 7 članova, dakle N će biti jednako 7, a podskup, odnosno 4 predmeta koje trebamo da biramo, će imati 4 člana. Dakle, N će biti jednako 7, K će biti jednako 4. Sad se mi uvek pitamo da li ćemo ovde da rešavamo zadatke iz permutacija, varijacija i kombinacija. Rešavat ćemo najverovatnije ili iz varijacija ili kombinacija. Iz permutacija ne rešavamo zato što se ne radi nad istim skupom. Dakle, ako smo imali 7 članova, mora da se radi sa tih 7 da bi se radile permutacije. Dakle, radit ćemo samo sa varijacijama ili kombinacijama i one će biti bez ponavljanja. Zašto? Zato što predmet koji imamo jednog dana ne može se ponavlja, ne može dva puta da se sluša taj isti predmet, jer je potrebno da sva 4 predmeta tokom ponedeljka budu različita. E sad, ovde imamo situaciju da posmatramo u rasporedu, kad mi sastavljamo taj raspored za ponedeljak, ovo je recimo neki raspored za ponedeljak i on će imati ta neka 4 časa, znači ovde će biti prvi čas, drugi, treći, četvrti. Da li je nama u tekstu zadatka ograničeno kad koji čas mora da bude? E, prvog časa mora bude ovo, drugog časa mora ono, trećeg ovo, ili je sve jedno? Ako je ograničeno kad će koji čas biti, onda će to biti kombinacija. Ako nije ograničeno i imamo slobodu da stavljamo gde god hoćemo te časove, onda će tu u pitanju biti varijacija, znači raspored je nebitan. Kod varijacije imamo da je raspored nebitan, znači raspored je nebitan i predmeti se ne ponavljaju, pa će to biti varijacije bez ponavljanja, znači to će biti V N nad K, to će biti V od 7 elemenata, uzimamo 4 i to će po formuli biti jednako 7 puta 6 puta 5 puta 4. Znači od sedmice idemo ka jedinici sa ovih 4 cifara, zato što ovde gore 4 i to je sada dalje jednako 5 puta 4 je 20, a 7 puta 6 je 42. Ajmo to da izmnožimo. 42 puta 2 je 84, dopišemo ovde nulu i rezultat ovog zadatka, odnosno rešenje, će biti 840. Dakle, na 840 načina može da se formira takav raspored. To je to za sada, pozdrav!